Blend shape-ovi se koriste najviše za facijalne ekspresije, odnosno kada modelujemo glavu, od glave te, već izmodelovane, gotova geometrija, ali ste korisnici drugih 3D programa, pa znate o čemu pričam. Znači, geometrija je ta kakva jeste, onda ja ću vam to pokazati na nekim drugim primjerima, dupliramo taj objekat, promenimo vertekse, ispomeramo sve u osmehu, treptanju, vamo, namo i onda dodelimo to kao blend shape-ovi. Tih blend shape-ova može da bude neograničeno u jednom shape-u ili da ih, recimo, ako je u pitanju lice, da ih organizujemo drugačije, recimo oči, usta, slova, izrazi lica i tako dalje. Sve to sad zavisi od korisnika i to jeste u suštini alatka za animatore. Tako da, pretpostavljam, zato nema mnogo zainteresovanih, pošto su svi inženjeri, ja se osjećam čudno jer sam umetnik, tako da zalutala sam malo pre na nekim konstrukcijama metalnim predavanja, šta će ovo. Ja sam ovo napravila, imam nekoliko fajlova, nije lice, čisto da malo približim možda nekome ko se bavi arhitekturom ili vizualizacijom, pa da se vidi koliko to, u stvari da to može da se upotrebi i tu. Da, ono što je bitno da sve to može da se animira. Evo sad ovde ja imam primjer ovih naočara. Sad sam izmodelovala ove naočare i posle sam izmodelovala, odnosno promenila sam samo oblik čisto da ih imam više. I to se uzme, duplira se taj objekat. Bitno je da se geometrija ne menja, da se ne dodaju sad na ovom novom verteksi i tako dalje, jer onda neće da prepozna. I bitno je da se ne menja ovo translate. Može da se pomeri bilo gde, ali da se ne... To u Maji ima, ne znam, pretpostavljam da ima i drugim programima takozvano freeze transformations, odnosno da se resetuje, da ostane tu gde jeste, ali da ove vrednosti ostanu 0,01. I to je bitno jer u protivnom će samo da se pomera na to mesto. I sad ja mogu na neki način to da promenim, ne znam šta bi da uradim s tim. Ajde da kažem, ja navikla. Sad ovako gađam bez veze, ali recimo eto imamo sad neke čudne muva naočare i sada možemo da selektujemo sva tri, odnosno sve te blend shape-ove što smo napravili i poslednji, pošto Maja pamti redosled selekcije, poslednjeg da selektujemo ovaj naš objekat koji će biti kasnije animiran i u podmeniju Animation samo Deform, Blend Shape, uđemo, ovo su sve kockice za opcije. Ja odavno nisam radila u Maxu, tako da ne znam sad baš kako izgleda, da li je isto to. I nazovemo nekako Blend Shape, no, nije bitno. I Create. I sada ovo čak možemo i da sklonimo, ja sam sad već napravila layer da se to skloni. I u Windows Animating Editors, Animation Editor, Shape Editor se zove, nije Blend Shape, nego Shape Editor. I to je skup svih naših blend shape-ova za ovaj objekat. I sad možemo, evo, baš ko zabacio na topik se zove na gori, i slider od 0 do 1, gde je 0 originalni oblik, a 1 je 100% taj oblik što smo izabrali. Ono što je dobro, recimo ako se radi možda VR prezentacija za neku kuću ili stan i tako dalje, pa da u nekoj varijanti da dajemo korisnicima mogućnost da oni biraju recimo oblik. Imam ja posle vazu neku kao arhitektonski, ali element u stanu ili neka rekvizita i da recimo mogu da iskombinuju, recimo ovaj je na 50% i ovaj će biti na 50%, ovaj možda... Tako da se on u stvari sabira i mi možemo da dobijemo potpuno novi oblik koji nismo mi izmodelovali.
nego možemo tom kombinacijom. Kao ako neko igra igrice, 3D, pa onda kada biramo avatare na početku, pa možemo da mu menjamo oblik ušiju, nosa i tako. To je u stvari po tom principu radi da on kombinuje sve te šejpove, sve te oblike i da na kraju ispadne nešto što niko nikad nije ni zamislio da će biti. Sad ću da otvorim fajl u kom je animirana vaza. Evo imamo. Ovo ovde roze znači da postoji keyframe. Jel ima neko da radi animaciju? Ni to. Keyframe-ovi su ključni momenti u animaciji, oni moraju da se nekako zabeleže. I imamo, ovo su sve blend shape-ovi, ja nisam sve ovde animirala, te vaze. Znači neki korisnik može da iskombinuje to sve. Ono što kažem je interesantno, ja ću sad opet ovo da ugasim i da se pripremam. Ovdje sam dodelila neku bez veze teksturu čisto da ne bude sivo i da pustim animaciju. Ovde se pušta ovaj taj playback i evo imamo, opa što ide brzo se. Stavimo mislim, to je sad animirano, ništa, vreme nije, tajming mi nije bitan, bitno je samo da može da se kombinuje. I znači ja na kraju, recimo, da samo da vidim koja je ova vaza i imam ovu koju nisam iskoristila, ona je 7. I recimo ovu 7. Tako da ja mogu sada da napravim od kombinacije ove 2 i ove 7, da napravim nešto 10, mislim, nešto 11. I na kraju krajeva može i to da se eksportuje kao novi blend shape i da se naknadno doda. Evo, da uvrtimo. Ono što je interesantno, mada u principu ne bi trebalo ići preko ovih vrednosti, je da mi možemo da ukucamo vrednost koja nije od 0 do 1 i recimo neka bude 2. I onda sada, kažem, ovde ne bi trebalo ići zato što tu počinje da se preklapa geometrija, kao što vidite ovo je sve ono što je unutra, pošto vaza ima i unutrašnji zid, onda se samo preklapa geometrija, ali u nekoj, evo može, mislim ako se ne vidi iz ovog ugla, mada je ovo, da recimo da smanjim. Možemo znači da idemo i na neke vrednosti koje su više od 100%. Kažem, u principu ne bi trebalo da se ide preko 1, onda ako treba nešto preteranije, onda napravimo novi blend shape, baš zbog ovoga. Mada nekad, ajde ja sad 2, možda to je 200%, to nije, to je mnogo, ali može recimo 10% više nego što je zadato blend shape, može da se ide. Imam ja sad, evo sad ću da otvorim i još jedan fajl kao ogledalo, mada nisam htjela sam da stavim i reflektivni materijal, ali ovo je, što je ovo crno, to prosto zanemarite, mnogo su blizu zadnji deo i prednji, to se u renderu ne bi vidjelo, evo izgleda da se ne vidi. I evo imamo original ovog ogledala ili rama za slike je kvadrat. Ovaj drugi je malo uoštren i sad mogu da, evo vidite kako ide, uoštrava se i sad mogu ja da kombinujem da recimo bude ovako, da ima, evo ovaj treći, taj način i sad tu sam neke varijacije, nisam više imala ideja kako ogledalo može sve da izgleda, ali možemo da ga smanjimo jer imam ovaj mali i imam izdužen. I onda da pravimo u odnosu na naš interijer, da damo mogućnost recimo korisnicima da u nekom momentu naprave sami nešto od onoga što smo mu ponudili. Sad već je stvar da li ćemo mi da se upuštamo, ne znam koliko u sve to da dajemo korisnicima, ali ovo može da se upotrebi i za fotelje, stolice, stolove, delove objekata,
Sad opet može da se animira, ne mora da se animira i tako dalje. Sad ja mogu da probam da animiram ovo, recimo. Animirat ću sve. Ovde se animira za keyframe. I to se, ovo je timeline, on se nalazi dole, može da se podesi koji broj frame-ova će da bude u animaciji, animira se po frame-ovima, u filmu je 24 slike u sekundi, PAL sistem 25 slika, sve zavisi zašto radimo, najčešće ostaje 24 slike u sekundi, to znači da će 24 sličice proći kroz filmsko trago, kroz projektor u jednoj sekundi, ali to može posle, kažem, može da se zavisi zašto radimo. I znači da će 24. slika biti proći će 1 sekund i ja sad mogu to da, sad, malo je problem sa ovom novom Majom što su nešto, neke dobre stvari, ne znam iz kog razloga izbace, a onda promene, pa treba čovjek da se navikava jedno 6 meseci. Ne može direktno da se selektuje ovde Blend Shape da bi se videlo. Ovo ovde je Graph Editor, to je u stvari grafički prikaz animacije pomoću krivih. I sad ovde imamo ove tačkice, su u stvari ovi stvari rombovi, su keyframe-ovi. I ja sad ako bilo šta pomerim, ako mi je ovde uključen auto key, ako bilo sad šta pomerim, recimo ovako, važno, on će automatski da dodeli tu animacijsku krivu. Ovo ovde je interpolacija, to je kako će, u stvari, zavisi od toga kako će da se kreće ta animacija. Najčešće je ovaj easy out, easy in, odnosno da ide prvo polako. Evo sad ću da selektujem samo jedan da se to vidi, koji nije animiran. Evo ovo. Ovo može bolje da se organizuje. Znači, ide polako promena, pa onda brže, pa polako. To je najprirodniji pokret. Skoro sve u prirodi se na taj način kreće, jer mi kad hoćemo da trčimo ne uđemo odmah svojih 10-15 km u sekundi na čas u to, ili kola recimo, mora da ima ubrzanje i kad stajemo, ukoliko naravno ne udarimo nešto, moramo polako da se zaustavimo. I to je, inače, za svaki pokret je to slučaj. Retko kad se desi da se nešto linearno i ujednačeno animira. I naravno mi možemo ovde da dodajemo neke, i ovo su keyframe-ovi, možemo da dodajemo keyframe-ove, da ih sklonimo naravno i da tu krivu napravimo da je drugačije. Ne, ovo sad nije u stvari ni tema ovog predavanja animacija, ali recimo mogu ovako da napravim pa da ta animacija malo drugačije ide, ali nećemo mi to ni vidjeti. Suviše je i kratko i drugačije animacije. Tako da, naravno može i u prezentacijama, ukoliko postoji neka potreba, ideja i tako dalje, da se napravi da nešto bude animirano i na ovaj način, osim samo kretanja, rotiranja, otvaranja vrata i tako dalje. I ja ću vas sad da otvorim jedan fajl gde se to najviše vidi. I evo jedan. Evo što, ovo je sve animirano, to animaciju ću da vam pustim nakratno. Ovo je jezik, ovo je Blend Shape jezika. Evo sad, ovde imam gore sve blend shape-ove za ovog karaktera i ovi su low poly. Sad u Maji može samo da se klikne na 3 i otvaramo, odnosno imamo prikaz smutovan objekat i to su se, evo, i podelila sam ih tako, stvari ja sam ih ovako samo poređala da meni bude lakše.
Zatvorene oči, oba, jedno, drugo, pošto ne trepćemo uvek simetrično, mrštenje, iznenađenje i tako dalje, razne izrazi lica. Kada je u pitanju animirani film, koji čak nije ni produkcija, ovih ima mnogo više. I ovo nije ni jedini način da se animira lice, može i pomoću nekih kontrola, ali meni je vrlo zgodan, pošto može da se vidimo šta i kako. Imamo generičke izraze lica karakteristične za baš tog karaktera. Kaže, može, evo sad ovde su usta, A, E, I, O, u stvari slova, treba da izgovori, B, M, P, F, V, i ovo su neke kreveljenja i tužan, srećan i tako da. Ja ću sad vama pokazati kako to izgleda. Jel ovde imamo zvuk? Imamo. Toliko od mene. Hvala na pažnji. Eto, to su... To je stvari oni hvalili ovo. Kako izgleda moj vanzemaljac kojeg koristim za sve i svašta. Eto, ili ima nekih pitanja, ne znam, koliko sam mogla da vam približim ovako na brzinu, nešto što verovatno se ne bavite tim. Dobro? Hvala. Hvala vam.